A taj bi te smazao, kad bi mogao, kad ne bi bio naoružan. Pogledaj koliki je. Ogromni su. Kolika mu glavuđa je, evo te. Dobro se ne pokloni. Ovo je baš ogroman, evo te. Ja mislim da je dugačak 2 metra. Vidi ovaj koliki je glavu. Ovo ima najveću glavu. Šta je mali, šta to puni? Ne, ovo je mali. Ova ima najveću glavu, ogroman. Pazi ovo. Jebote koliki je, čovječe. Oko onaj širkan da radim. Da. Ovo je nervozno. Mhm. Ti su mali, ovo ono koliki se šeta tamo. Nemoj to da se okačio na YouTube.